Oko 7% žena kod koje se dijagnostikuje rak dojke su mlađe od 40 godina, od 2 do 4% imaju manje od 25 godina, pokazuju statistike Evropskog komiteta za rak. O prevenciji raka dojke ovoga jutra razgovaram sa profesorkom doktorkom Viktorijom Vučaj-Ćirilović, specijalista radiologije, subspecijalista onkologije i specijalne ginekološke bolnice Genezis iz Novog Sada. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Šta je razlog, dakle, toga da žene mlađe od 40 godina da im se dijagnostikuje rak? Nekako uvek kada smo i ranijih godina, kada se govorilo o tome, obično su bile u pitanju starije žene, a sada vidimo, dakle, sve više mlađih žena koje oboljevaju te bolesti. Toga je uvek bilo, samo što se možda malo manje pričalo o tome, ali karcinom kod mlađih žena je postojao uvek. Ono što je dobro danas jeste da se ta populacija izdvojila u jednu posebnu grupu u smislu i dijagnostike i tretmana. Dakle, karcinom žena kod mlađih od 40 godina, mlađih od 35 godina, mlađih od 30 godina, danas predstavlja jednu posebnu grupu o kojoj se i priča posebno i na kongresima i na našim sastancima. Mi smo danas, na primjer, ove godine na Senološkom kongresu u maju imali jednu posebnu sesiju koja je bila posvećena baš karcinomu kod mladih žena. Znači, sa multidisciplinarnog aspekta se pričalo o ovim karcinomima. Zašto je to tako? To je tako zato što su ti karcinomi specifični. Imaju neke svoje specifikume koji se razlikuju od karcinoma koji se javljaju u kasnijem životnom dobu. Po pravilu, nažalost, to su agresivni karcinomi. To su karcinomi koji brzo idu, brzo napreduju i po tome se razlikuju kod karcinoma koji se javljaju u starijem životnom dobu. Imaju li naviku i mlađe devojke da idu na preglede, na ultrazvučne preglede? Sve više i više. Na svu sreću, ja mislim da su ove naše priče, ovi naši apeli uspeli danas žene, mlade žene, mlade devojke sve više i više dolaze na pregled. U našoj bolnici je sada u mesecu oktobru, kao i svake godine, bila organizovana akcija i stvarno je odziv bio izuzetno velik i nekako je populacija koja je dolazila na preglede baš obuhvatila mlade žene. Obično i pre nego što se ode na pregled kod lekara, savjetuje se mladim devojkama, ne samo mladim, nego i svim ženama, dakle, da vrše i same preglede. Dakle, kako izgleda taj samopregled? Samopregled uvijek je izuzetno bitan. Znate, svako od nas svoje telo poznaje najbolje. I mi ćemo prvi možda uočiti neke nepravilnosti ukoliko neke stvari radimo. Tako i pregled dojke, znači, koji treba da se obavlja jednom do dva put mesečno. Postoje različite preporuke kako se to radi, u ogledalu, posle tuširanja, u kupatilu ispred ogledala, da pregledaju se dojke određenim kružnim pokretima i na taj način onako imamo neki uvid u stanje svojih dojki. Međutim, ono što nikako ne treba da se shvati pogrešno, a to je da je to jedini način pregledanja dojke. Dakle, to nije dovoljno. Ni kod mladih devojaka. Znači, kad kažem mlade devojke, preporuke neke su da se pregled dojke počne oko 30. godine. Ultrazvučan pregled dojke. To je tada jedina metoda, naša radiološka metoda koja se preporučuje kod mladih devojaka, zato što je tkivo dojke takvo, mlado, žlezdano, glandularno tkivo, gde je ultrazvuk apsolutno metoda koja je dovoljna. I to se radi do 40. godine. O tome smo pričali i prošli put. Ono što tu može biti negativno je i kada se osete neke promene, znači prilikom samopregleda. Znate, svako pomisli, pa ja sam mlada, pa ja sigurno ne mogu da obolim, pa meni nije ništa i devojke možda i propuste moment kad treba da dođu da se pregledaju. Da li svaki čvorić koji se opipa u grudima je znak za uzbunu ili ne? Obično on bude znak za uzbunu, ali se na pregledu vidi da to nije ništa. Odnosno, što znači to nije ništa? Mi kad kažemo pacijentkinjama, a ništa, to što ste napipali, to je samo jedna obična, prosta cista. Ili nešto što je jako često kod mladih devojaka, to su takozvani fibroadenomi, benigne promene, česte i baš specifične za taj
mladi uzrast u tim mladim dojkama i to obično bude razlog zašto i one dođu na pregled. Znači, nešto napipaju i to izazove paniku, izazove strah. I onda je dobro kad se taj strah prevaziđe tako što se dođe na pregled. Najčešće rezultati nalaza budu na svu sreću neke benigne. A fibroadenomi, da li treba da se uklanjaju ili ne? Fibroadenomi po novim stavovima se ne uklanjaju. Znači, mogu da se prate i prate se, sem u slučaju ako ne rastu. Znači, mi imamo određeni algoritam pregleda kako pratimo fibroadenome. Znači, ukoliko se oni ne menjaju morfološki po svom izgledu, ukoliko ne rastu, ukoliko ne smetaju samoj pacijentkinje, znači one mogu da se prate u određenom vremenskom periodu. Danas žene sve češće stavljaju i silikone u grudi. Smetaju li silikoni prilikom pregleda? Ne. Znači, to je zabluda da žena koja ima silikone iz bilo kog razloga, ili estetskog, ili zbog bolesti, ne može da ide na preglede. Posebno se misli da takve žene ne mogu da rade mamografiju. Da, mogu, treba da rade, apsolutno isto kao i žene koje nemaju nikakve implante. Nekada se smatralo da trudnoća predstavlja rizik za žene koje su lečene ili koje su imale karcinom dojke. Dakle, kakva je situacija danas? Dakle, to se više ne smatra da žene, da može da im se povrati bolest. Da, znači, time se bavi jedan multidisciplinarni tim od ginekologa, radiologa, interniste, onkologa. Te žene apsolutno danas mogu da rode, znači kada se izleče od karcinoma, i postoji onako jedan onkofertilitet, postoji zamrzavanje jajnih ćelija žene, mlade devojke kod koje se otkrije rak. Ukoliko nije rađala, ona može danas da zamrzne svoje jajne ćelije i da kad prođe proces, ceo proces lečenja karcinoma, shodno njenom stanju može da svoje jajne ćelije upotrebi dalje za potomstvo. To jesu mlade devojke koje obično nisu rađale i zato je tu sve poprilično specifično. Evo za kraj da zaključimo, uvek je nekako najbolja prevencija. Šta je najbolja prevencija? Šta se podrazumeva pod tim? Pod prevencijom, znači ako bi sad onako taksativno naveli, to su samo pregledi dojki, ultrazvučni pregledi dojki i mamografski pregledi onako kako treba da idu u određenom životnom periodu. I za kraj, ja sam samo još htela da vam kažem, najviše pričamo o karcinomu dojke u mesecu oktobru, koji jest mesec borbe protiv karcinoma. Jeste 24. oktobar, dan borbe protiv karcinoma dojke. Ali rak dojke nema sezonski karakter. Znači, rak dojke se stalno javlja i na to treba uvek misliti i ići na preglede. Ići na preglede, da. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. Idemo na kratku pauzu, onda nastavljamo dalje.